Prošle godine, ovo je za omladinu, oni koji se brzo zaljube, toliko ljubav imaju, tobe ja Rabi, sve bi dali za nju ili ona za njega. Dolazi im jedan momak, oni diže i tegovi, želi mu tegovi. Kare, Arife, pomaga, šta je pred akšam? Kare, hoću da se ubijem. Pa ubiji se, čovječ. Što sam došao? Ja se šalim sa njim. Kare, ostala me djevojka. Pa i ja bi te ostavio. Hajde, ko uđe, da vidio. I hvala Allahu, znaš, nekad moraš i udarat te budale. Pa dođi u sebi. U Kare, Bogam ti pobože pravo. Ajde ti reko sad kući. Što ću da kažem? Onaj ko vjeruje Allaha i sudnji dan, ne smije biti ljubav prema bilo kome veća od ljubav prema Allahu dželešanohu. Kada Allaha voliš najviše, ne može ti ništa naškotiti. Kada Allaha najviše voliš, on zna za tebe. Našem poslaniku, alejhi selamu, bilo je teško kada je izgubio Ibrahima, svoga sina. Plakao za njim. I mi gubimo. I svoje roditelje sutra. Neko je izgubio svoje dijete, svoga prijatelja. Ali znamo da je iznad toga gospodar Allah dželešanohu. Znamo da ga trebamo i moramo voliti najviše. Jer nema pravog imana onaj ko voli nešto mimo i iznad Allaha i njegov poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kao što je rekao Allahov poslanik alejhi selam Omer ibn Hatabu. Nije ti potpun iman, Omere, ako više voliš sebe od mene. Pa Omer kad je shvatio, okrene se, ja Rasulullah, sada. Volim te više od samog sebe. Kad je sasvim upotpunio iman, Omere. Brate i sestro, upotpunimo i mi svoj iman u Allaha dželešanohu.